da očišeš ti svijetu. Dodirni me. Kada smo ustanovili da možemo da uočimo sve na pevačici Dari Bubamari, bili smo spremni za razgovor. Bez obzira, ja sam nosu svaki dan na portalima, kao što možete vidjeti. Čak sam razmišljala, bolje da se ne pojavljujem nigde, više sam u medijima. Možda je ta neka draža što me nema. Ali dobro, evo, tu sam, vraćam se, snimam nove pesme, pripremam. Bila sam luda i mlada. Odlično. Profesionalno spremna, a šta je sa privatnim životom poznate pevačice? I o tome se dosta pisalo u proteklom periodu. Ističe da je odmarala nakon nove godine, da je posjetila Brazil, Dubaj i Tursku, te i da kada se odluči za nešto duži put i odmor, stvari u rodnom Novom Sadu su pod kontrolom. Sin Konstantin ne pravi porodične žurke, već ima svakodnevne obaveze. On je tu, to pozvano, on je samo škola, fudbal, atletika, vaterpolo, tata je non-stop s njim, tako da još nije u tom fazonu, bez obzira što on koja je momčić 13 godina, ali još nije u fazonu kao to, idi mama, eto, on je dočeka da ja vodim s njim. Baš sam neki dan rekla, joj sine, jedva čekam da se ti oženiš, mislim, potom posle 13 godina ima, mislim. Izvinite, ne mogu se. Pošto ja volim kad s nekim komuniciram da gledam u oči. Dobro, evo, oči su ovde, znači. Što sam treba ti kažem, da, još neki dan kažem, joj sine, tako bi volala da jednog dana postanem banka. Sve što kažem, gde se dožuriš ti? Tako da, hvala Bogu da živeći to. A bit ću super bak. Pošto sam nešto sam starija, sad sam mlađa i lepša. 31.12. u ponoć poznata pevačica kaže da je ispratila veoma tešku godinu. Sinoć na nastupu prisetila se teške godine koje je iza nje. Sad kad se vratim na prošlu godinu, to mi je jedna od najtežih godina. Iskreno, kažem. Znam da nije lako, ali te molim da još minut budeš tu i samo moj. Prvo zato što sam izgubila svoju bivšu sekre i sekru, mislim, oni će mene zaudbiti sekre i sekra, za kratko vreme, pa sam onda izgubila oca, ali mislila sam da ću to lakše podnijeti. Međutim, jako mi to teško bilo. Ne kaže se ono da su džabe ćerke, ćerke su najvezanije za očeve. Verujem da sam to baš teško podnijela. I onda sam se nekako malo i povukla, smirila, bukvalno po satima smrti sam otišla u Dubaj sama. Natpisi su bili da sam u Bosanski, tako da sam otišla da oduvam i tako sam nekako jednostavno skupila hrabrosti i rekla sam, e sad ću da budem još jača, jer moj tata govorio, sine, ti si najjača, samo napred. Tako da sam ja to rešila i zbog tati, zbog sebe, zbog svog sina da budem još jača, ali iskreno ti kažem, to mi je jako mi bilo teško i baš sam onako, jako ja sam pozitivna i vesela, sve bilo je moment onako da mi se ne izlazi iz kući. U duhu nacionalnog izbora za pesmu Eurovizije, Dara se osvrnula i na skandal koji prati špansku predstavnicu, kojoj je na adresu stigla tužba da je reč o plagijatu. Kako su i mediji u Španiji pisali, njihova predstavnica koristila je određene muzičke deonice Darine pesme Ekstravagantno. Ja je neću tužiti zato što nekako polazim od sebe, da je meni neki kompozitor ponudio, a da ja možda nemam pojma da je on ukrao neku pevačicu iz Rumunije, možda razumeš. Tako da, ako budu rasti, to bi hteli da, to je njihova pesma, ako oni budu to hteli da tuže, neka tuže, ja neću. Osvrnuli smo se i na aktuelnu krizu na relaciji Ukrajina-Rusija. Zabrinuta za bezbednost uputila je jedan poziv bivšem suprugu Milanu, a sadržaj je sledeći. Ja sam već rekla mom bivšem suprugu Milanu, Milane, ovako, ja sam odlučila. Ako se slučaju za desi, ostati ja i vozim, idemo na pusto ostrvo. Negde da je toplo i tamo ćemo da budemo. Eto, mislim, nekako sam to udela da, ono, pored mog sina, da mi je on najvažniji, tako da vrota ću im. A ko ste na to kaže, vidi nju, ona bi samo opet more. Ako si ne bežimo tamo da nema bomba. Do tolike panike i pustog ostrva sigurno neće doći. Do novih pesama već hoće, i to u aprilu, kako nam je pevačica za sam kraj razgovora otkrila. A nakon toga ostavili smo je prestoničkoj publici.